Šta je to? Meda? Jel? Meda? Šta, srećo? Ja. Digni me malo, Leno, vidiš da se muči. Jo, kako je on? Tako, kao odrastao sam. Daj, tako mi sve interesuje, svuda sam mislila da vidim. Gde sta ima? Pa da! Sve sam mislila da vidim gde sta ima. Lep Meda, vidi kako se lepo smeje. Moj stakazis. Ko nije dobar? Neno i tata. Neno i tata, ubićemo ih. Mama, da, važi. Jel važi? Neno i tata nisu dobri. Kad si tata takvog Medu da mi kupiš? Da su mu oči. Pa Nema bijaš. takvog Vini Pua. Žutog. Malog. Manje. Moje, Malog takav. pazi, moje, Da na slici. Winnie Pooh je mali, moj kad sam ja bila mala je srednji, a ovo je, mislim, Takvog Medu samo žutog, kao Vini Pua. ima? On ili? Nema, manji je. Kao da gledamo ove advokate, pa...